Hoće da vidi kao temperament, kako ide na loptu, kako reaguje. Dobro, zostavi malo loptu. Gledaj šuter. To. Odlično. Laki, vidiš šta je temperament. Ja sam mislio da će bude tunjel. Dobro, radit će, spakuje to posle. Ne, ne, ovo je dobro da ono tako radi, ako on to će da vidi. To će da vidi. To. Dobro.